Mi se selimo na ulice Beograda da vidimo gde je kolega Ivan Ivanov. Ivane, dobro jutro. Dobro jutro, Aleksandra. Dobro jutro svim našim gledalcima. Evo, ja se nalazim na Južnom bulevaru. Stvarno još jedno lepo jutro. Potpuno je vedro, očekuje nas jedan lep dan. Doduše, poprilično je hladno, negde oko nule je. Očekivane temperature danas su od 0 do 15 stepeni, dakle velika temperaturna razlika. Za nekih desetak, 12 sati će biti razlika, dakle po svakom satu ide po stepen. Vlažnost vazduha u ovom trenutku 80%, pritisak vazduha 1033 milibara. Dakle, imamo i vetar sa jugozapada. Ono što, na što bi volili da obratite pažnju, jeste kvalitet vazduha. I ovoga jutra, bez obzira što izgleda vedro i tek negde tamo u daljini kao Sumaglica, kvalitet vazduha ovoga jutra za one koji su problematični što se tiče respiratornih organa, dakle, indeks je negde oko 115-120, dakle, nije preporučljivo za ljude koji imaju problema sa plućima da izlaze u ovom trenutku. Vidjet ćemo kako će to biti u toku dana. Ono što je počelo od pre nekoliko dana jeste za sve te ljude koji imaju probleme i sa astmom, sa alergijama. Dakle, pojavio se i polem u nešto većoj količini i nešto većoj koncentraciji. Eto, toliko za ovo uključenje. Mi se čujemo i vidimo nešto kasnije sa nekim savjetima o tome kako da se hranimo upravo u ovakvim danima kad ima velikih razlika u temperaturi. Polako se osjeća i onaj prolećni umor, što mogu da posvedočim i sam, iako proleće još nije došlo, ali imamo te temperaturne razlike, dakle, rast u temperaturi. Očekujemo narednih dana sve do vikenda, a onda pad opet od nekih 5 do 10 stepeni i ta temperaturna razlika, odnosno klackalica, će nas pratiti ceo narodni period. Eto, toliko za ovo uključenje. Aleksandar, mi se čujemo i vidimo nešto kasnije. Hvala puno, Ivane. Poštovani gledaoci, vi sigurno je da treba da pojačate vitamine, to je sigurno dobro protiv umora, a i mi ćemo vam vratiti osmeh na lice, mi smo srećna televizija. To bi bilo sve za ovo rano jutro. Moje ime je Aleksandra Stanisavljević i čekam vas sutra od 4:30 sa novim aktuelnim temama i još zanimljivijim gostima. Nakon ranog jutra, naravno, dobro jutro Srbijo sa Katarinom Koršom i Milomirom Marićem, a za kraj pogledat ćemo jednu zanimljivu anketu. Hvala na pažnji i prijetno.